Za organizaciju penzionera opštine Lučani 2018. godina bila je uspešna. To su konstatovali članovi Skupštine na čijoj sednici je usvojen izveštaj o radu i završni račun udruženja za prethodnu godinu. Od 5129 penzionera koliko ima na teritoriji opštine Lučani, 3800 su učlanjeni u penzionersku organizaciju koja je prema rečima njenog predsednika servis penzionera i svevrsni čuvar socijalnog mira. Ovo što mi radimo, malo ko može da uradi, da spasimo kad gori vatra, nema para, nema hrane, pa dajemo paket neki. Nije to nešto mnogo, ali ugasimo taj socijalni nemir, pa svi ko dođu ovde. I sad, evo recimo, ovdje imamo pozajmice. Pa mi dajemo pozajmice ljudima beskamatne. Znate šta to znači? Kad on dođe, zna da može da uzme visine penzije 20.000, pa ajde, na godinu dana, pa mnogo mu to znači. A hoće da mu isključe struju, hoće da ga tuže za grejanje. Milion on razloga nađe za tu pozornost. Onda, Lučani su specifični. Mi ne dajemo kao druga udruženja drva, ugalj, tako dalje. Mi damo pare. Takav način pomoći ugroženim penzionerima se, kako kaže, pokazao uspešnim. Sa druge strane, prema rečima Pavlice, podršku penzionerima daje i lokalna samouprava. Znamo da su podneli veliki teret u prošlom vremenu koje je iza nama vezano za sve te reforme finansijske koje su nastupile u našoj zemlji. Ja im sam, na tome sam im zahvalan i kao lokalna samouprava dajemo im punu podršku. Oni su imali priliku da koriste sredstva na konkursu za udruženja, ostvarili su tu određena sredstva koja će im, nadam se, pomoći u radu. Svakako ćemo i dalje nastojati da podržavamo njihovu organizaciju koliko možemo i što bi ja u šali rekao, oni su jako skromni, uvek traže maksimalno, ali su uvek zadovoljni sa onim sredstvima koja dobiju. Centar za socijalni rad opštine Lučani uvek je tu da pomogne penzionerima, bilo savjetodavno, organizaciono ili na drugi način. Što se tiče penzionera, oni nikako ne treba da budu socijalna kategorija, niti pak da budu korisnici Centra za socijalni rad. Ali verujte, mnogo je njih sa izuzetno niskim primanjima po osnovu penzija, pa se obraćaju za pomoć, za nabavku lekova, jer plaćaju učešća, znači participacije, zatim uzeli su kredite, ne mogu da vrate, vrlo često pomažu u finansijama svojoj deci, unucima, postali su značajan stabilizirajući faktor unutar svoje porodice. Tako da ne mogu ljudi da se izbore sa svim obavezama kojim slede i onda naravno mi se trudimo da iz budžeta lokalne samouprave im se pomogne na pravi način. Među gostima iz Moravičkog, Raškog, Rasinskog i Zlatiborskog okruga Skupštini su prisustvovali i predstavnici Fonda PIO filijale u Čačku. Pored sredstava za društveni standard koji uključuju rehabilitaciju korisnika penzija, dakle odlazak u banje, solidarnu pomoć, pored svih naših stručnih pomoći i saveta, i dalje smo tu za proširenje saradnje, za naše penzionere da izađemo u susret šta god da bude potrebno. Što se tiče Saveza udruženja penzionera, posebno opštine Lučani, gospodina Pavlice, naša saradnja je izuzetno dobra, želim i da mu se ovom prilikom na tome zahvalim. Inače, jedna od prvih aktivnosti organizacije penzionera opštine Lučani u narednom periodu biće realizacija projekta koji se odnosi na informatičko opismenjavanje svojih članova.